Toku nedelje ima dana kada nam je potrebno više energije nego inače, jer imamo mnogo obaveza, nešto jurimo, studenti imaju ispite, đaci neke kontrolne vežbe. Obično posegnemo za čokoladom ili nekom jakom hranom u nadi da će nam to dati snage. Danas ćemo razjasniti šta zaista daje energiju, a u tome će nam pomoći nutricionista Milena Radomirović. Milena, dobro nam došli. Hvala, bolje vas našla. Milena, sad sam ja rekla, obično svi veruju da treba da pojedu čokoladu pre nekog tako događaja kojim je važan, za kojim je potrebna energija. Je li to greška i gde su greške kada mi to sami tako biramo? Pa Marija, upravo ovo što ste pobrojali, čokolada, neka jaka hrana, zatim kafa, gazirani sokovi. Tako je, gazirani sokovi. To vrlo negativno može da utiče na energiju. Što se čokolade tiče, spada u izvore prostih šećera. Prosti šećeri se brzo vare, na taj način brzo i troše energiju. Što se kafe tiče, tu je naravno velika, da kažemo, ipak zabluda. Što se energije tiče, to ne možemo da povežemo baš sa kafom. Vrlo je važno obezbediti obrok na celodnevnom zapravo nivou da bude bogat proteinima. Namirnice bogate proteinima su naravno riba, meso, jaja, mahunarke, ali da se dobro kombinuju, jer proteini su izgrađeni od aminokiselina. Aminokiseline naravno obezbeđuju izgradnju i obnavljanje svih naših tkiva, ali ono što je jako važno, utiču i na porast neurotransmitera, koji naravno onda podižu raspoloženje i utiču na budnost. Na neki način, da. Utiču na budnost, što je vrlo važno. A zapravo, znači, taj celodnevni obrok zaista bi trebalo da bude na bazi proteina, jer proteini su ti koji održavaju nivo šećera u nekim normalnim granicama i daju nam jednu konstantnu i ravnomernu, da kažem, energiju, odnosno izvor energije. Što znači da ako neko hoće energiju, može da pojede jedno kuvano jaje ili parče mesa ili parče ribe, pa čak i tunjevinu, sardinu, ali tako da iskombinuje s nekim povrćem, to bi trebalo da daje energiju. Tako je. A šta uspavljuje, Milena? Šta konkretno uspavljuje? Hoće li parče torte da nas, što kažu, obori? Jeste, opet se vraćamo na te proste šećere. Oni su zaista samo energija na kratke staze, a posle unosa tih brzih šećera možemo još više da klonemo i da se osjećamo umornijim još. Integralne žitarice, određeno voće, povrće, to su nam glavni izvori energije. Kao složeni ugljeni hidrati. E sad, mi smo viđali, to znam sigurno da ste viđali, kada teniseri gube mnogo energije, da između setova pojedu bananu. Pretpostavljam da tu postoji, pored banane, još neko voće i povrće koje takođe ima funkciju da povrati energiju. Mi smo ovde nešto izdvojili, ali šta i kako vraća energiju, odnosno podiže? To je naravno povrće i voće koje sadrži magnezijum. Dobro, kao na primjer? Spanać, seme bundeve, avokado. Magnezijum je jako važan zato što on vezuje jedan molekul koji se zove adenozin trifosfat, a to je konačni oblik energije. Da, hrane, razgrađene hrane u energiju. Koja se pretvara u energiju. Tako je. Dakle, magnezijum je vrlo važan, što znači da ne bi bilo loše i kada imate neki težak dan uzeti onaj magnezijum iz kesice i nadoknaditi taj deficit. Možda popiti vodu s magnezijum ili nešto slično, ali tako? U principu, da, magnezijum učestvuje u preko 350 metaboličkih procesa, opušta mišiće, takođe potpomaže bolji san i možemo ga uzeti u vidu suplemenata, ali ja bih pre savjetovala u vidu kapsula i to taj neki citratni oblik jer se on najbolje apsorbuje. Šta znači citratni oblik? Oblik magnezijuma, znači vi imate magnezijum hlorid, magnezijum karbonat. A kada kupujemo u apoteci, za nas tražimo tako? Tako je, magnezijum citrat, jer kažem, on se najbolje resorbuje i apsorbuje. I najbolje se iskoristi. Tako je. Dakle, u apoteci magnezijum citrat, to je pravi savjet. Milena, mi smo se danas dogovorili da pravimo jednu salatu koja bi trebalo da daje energiju, je li tako? I sad ćemo početi. Kažite nam šta sad prvo radimo, ovdje imamo leblebije, je li tako? Tako.
Jeste. Zapravo pravit ćemo salatu od spanaća i lebleblija. Dobro. Naravno, spanać je biljka koja je izuzetno bogata folnom kiselinom. Evo ga. Tako je. Ono što je recimo jako zanimljivo meni da ispričam što se spanaća tiče, a mislim da je to zabluda velika kod ljudi, da je spanać prebogat gvožđem. A zapravo 250 miligrama spanaća, zapravo grama, pardon, spanaća, sadrži samo 1 miligram gvožđa. A kažite, šta sad ide? Leblebije, je li tako? Sada bi trebalo da dodamo ovaj grilovani luk, odnosno luk iz rerne. Koji se nama peče? Hoćete da nam izvedite? Tako je, možemo. Dobro. Je li one sada idu ovde ili ne? Njih ćemo staviti preko ovog luka. Dobro. To su mahunarke koje sadrže dosta proteina, kao što ste rekli, ali i vlakana. I daće nam energiju, je li tako? Tako je. Inače, luk je isečen i samo je stavljen u rernu. Da, 10 minuta da malo požuti. U spanać ćemo dodati salatni začin koji ćemo napraviti. Dobro, evo činica jedna. Tako je, dodat ćemo 2 kašike lanenog ulja. Ili ide u limunov sok ovde? Tako je. Dobro. Dodat ćemo sveže mleveni lan. Dobro. I tako ga jedino i treba koristiti. Ili da je termički obrađen ili skuvan, je li tako? Tako je. Da ta opna popusti, što kažu. Upravo to. Dobro. I to se sve umeša, je li tako? Jeste, to se pomeša. I dodat ćemo poseban sir, urda sir. Evo ga. E sad, šta je urda sir? Urda sir je čisto albuminski sir, znači sir od čiste surutke koji je prebogat proteinima. Što znači nije od mleka? Od surutke, da. Dobro. E sad, kako ga stavljamo? Možemo. Takođe se savetuje i rikota. E sad, je li rikota sličan urdi i zašto je zdravi, recimo, od nekog mladog klasičnog sira? Da, rikota i urda su po strukturi, odnosno po sastavu slični. Rikota, pardon, je više onako mleveni, odnosno izdrobljeni sir, doduše bez ikakvog ukusa, ali vi možete da ga malo dosolite ili oplemenite nekim začinima i da na taj način poboljšate ukus. Ovo je bilo dovoljno, tako? Jeste. Dobro. I to je jedna salata koja bi trebalo da nam da malo energije, je li tako? Sigurno. Sad za kraj voljela bih da se podsjetimo šta nam je sve bilo potrebno za slučaj da je neko zaboravio šta smo sve koristili za salatu. Dakle, bilo nam je potrebno 150 grama mladog spanaća, 400 grama leblebija, 35 grama rikota ili urda sira, 2 glavice crnog luka koje smo pekli u rerni, 2 kašike mlevenog lanenog semena, čen belog luka, tu nismo stavili, ali je sasvim poželjno da stavite, kašika lanenog ulja, kašika maslinovog ulja, 50 ml soka od limuna. Dakle, evo, to je bilo potrebno za salatu. Milena, hvala vam mnogo što ste nas naučili da se energija ne dobije iz čokolade, kafe i slatkiša. Hvala na pozivu, bilo mi je drago.